Od prošle nedelje iz dana u dan smo beležili porast broja pacijenata koji su se javljali lekaru i uglavnom su to bila deca sa simptomima oboljenja sličnih gripu. Na kraju nedelje smo već bili sigurni da imamo grip, dokazali smo i virus jer smo slali uzorke, tako da je pronađen virus influence tip B. Još nekoliko uzoraka su poslata na analizu i očekujemo rezultate. Znači, imamo grip, imamo velike gužve i za vreme vikenda kada dežuramo, sva sreća, odvojili smo znači dežurstva, pa smo posebno dežurali u predškolskom i školskom dispanzeru jer se veliki broj dece javio i tokom vikenda. Od juče, prekjuče su neverovatne gužve, ponedeljak, utorak, otprilike dnevno po 260-270 pacijenata prođe. Znači, imamo epidemiju gripa koja zvanično nije proglašena, međutim, puno je bolesna dece, praktično ih i nema u školskim klupama, polovina dece je odsutna. Nekako je sve to eksplozivno došlo, mi jesmo očekivali, s obzirom da znamo da nam se epidemija gripa uvek javlja u zimskim mesecima tokom januara, međutim, onaj duži period odsustvovanja iz škole oko praznika, oni su krenuli u sredu u školu, znači 3 do 4 dana je bilo dovoljno, u kolektivu virus se jako brzo širi i već od prošlog ponedeljka imamo, jel tako, porast broja bolesne dece i to od gripa. Kod gripa imate visoku temperaturu, preko 38,5, uglavnom dolaze sa temperaturima 39-40, znači visoka febrilnost jedna, uz poremećeno opšte stanje. Žale se deca na glavobolju, bole ih oči, bole ih mišići, ruke, noge, neka deca imaju mučnine, desi se i da povraćaju. Uz te opšte simptome jako izražene, naravno da su tu i simptomi prehlade, zapušen, slinav nos, neka deca se žale i na bolu, grlu, kašlju. Znači, sve su to simptomi gripa, pri čemu temperatura, ta povišena temperatura i loše opšte stanje bude obično prvi znak infekcije. Iz našeg iskustva, pošto već imamo decu koja su preležala grip, otprilike 3 do 4 dana imaju povišenu temperaturu, temperatura postepeno pada, zapušen nos i kašalj su simptomi koji malo duže traju, ali je oporavak relativno dobar i ova sva naša deca su dobro za sada, praktično su preležala grip. I to hoću da kažem, nema mesta panici, gripa imamo svake godine, svih ovih godina vrlo malo komplikacija imamo i deca školskog uzrasta ga u stvari i najbolje podnose. Ono što je bitno jeste da, i kada već naiđe virus gripa, deca odmaraju, koriste lekove za sniženje temperature, nikakvi antibiotici, ukoliko se ne propišu od strane lekara. Roditelji dođu pa pitaju šta sad oko prevencije, pa tu prevencije nema, znamo šta je prevencija gripa. Specifična prevencija je vakcinacija, vrlo mali broj dece godinama se kod nas vakciniše, prosto tu ne nailazimo, znači, na razumevanje roditelja, a uvek savjetujemo da deca koji imaju problem sa imunitetom, koje boluju od nekih hroničnih bolesti kao što su astma, šećerna bolest, da prime vakcinu protiv gripa, nažalost vrlo je mali odziv. Neka opšta prevencija onih koji se nisu razboleli, to je da izbjegavaju kontakt sa bolesnim osobama, da izbjegavaju skupove gde je veliki broj ljudi. Evo, mi imamo situaciju zabavišta, škole, vrtići, tu se virus najčešće širi. To je kapljična infekcija. Kad se kije, kad se kaše, onda treba da se to radi u papirnu maramicu, da se ruke vrlo često peru jer se virus prenosi i preko prljavih ruku, da se provetravaju prostorije, to je prevencija za one koji nisu bolesni. Oni koji su se razboleli, oni imaju grip, taj grip se leči, ali leči se simptomatskom terapijom. Znači, mi nemamo lek za grip, imamo do duše neke lekove, jel tako, koji se daju, ali kod teških kliničkih slika, znači uglavnom to ide bez antibiotske terapije, jer antibiotik kod gripa i ostalih virusnih infekcija apsolutno ništa ne pomaže. Ovde se znači sam organizam bori i u tome mu treba pomoći, znači bolesna osoba treba da leži, da odmara, da unosi što više tečnosti, da dobije lek protiv povišene telesne temperature, naravno kad je preko 38, 38,5. Ono što dovodi roditelje ovde na drugi, treći dan, a imamo i takvih situacija, kažu: doktorka, ali mi smo dali lek, imao je 39,5,
Posle 2 sata on je opet imao 39. Znači, temperatura se teže obara, što ne znači da detetu treba da dajete lek za temperaturu na 2 sata, otrućete dete, znači to ne sme da se radi. Taj razmak između doza leka protiv povišene telesne temperature treba da bude bar 5 do 6 sati, a umeđu vremenu da se dete rasladi, da se istušira, da mu se da da pije, i ovo su velika deca, praktično ništa njima strašno ne može da se desi. I naravno, moguće su komplikacije, poput upale uha, upale sinusa, upale pluća. Mi to ne možemo da predvidimo, zato ukoliko temperatura traje duže, od 4 do 5 dana, mi savjetujemo, znači, da se obavezno deca jave na kontrolu. Tako da, obzirom da imamo ovakvu situaciju, da imamo grip i da je ovaj virus praktično sada dominantan, ne mora odmah da se dolazi lekaru, jer ovde su strahovite gužve. Ovde na čekanju imamo po 10-20 pacijenata. Mi prosto radimo punom kapacitetom, svi smo do duše zdravi sada, trudimo se maksimalno koliko možemo da primimo pacijente, ali nema razloga. Takođe se dešava da dođu deca i sa simptomima prehlade, onda se izlažu velikom riziku ako borave u čekaonici duže od pola sata da dobiju virus gripa, pa se vrate bolesniji nego što su bili. Tako da u tom smislu apelujem da roditelji ne žure, nema razloga za brigu, kad dete dobije temperaturu, žali se na glavobolju, gripa ima, dati mu lek, smestiti ga kod kuće ili tako da leži, i po potrebi, ako temperatura traje duže, javiti se svom pedijatru.